Dobro večer, dragi čoveče, draga ženo, drago dete, drago momce i devojče. Gledate Rozi koncerto, Rozi koncerto, trajne sezone, očekuje neočekivano Mirko Ben TV YouTube kanala. Novitet, novitete, idemo. Dan je sunčev zav, dan je sunčen zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Dan je sunčev sav, dan je sunčen zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Dan je sunčev sav, dan je sunčen zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Dan je sunčev sav, dan je sunčen zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Dan je sunčev sav, dan je sunčen zdrav, dan je sunčev zrak, da da. Pa kreni. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, opet kreni, kreni u pobede, kreni u promene, kreni u bolje sebe. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, opet kreni, stani, opet kreni, kreni u pobede, kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u bolje sebe. Pa kaže, može biti svak moćan i jak, može biti svak moćan i jak, samo treba volje da se živi bolje, samo treba volje da se živi bolje, istinu uvek pričati, ne nikada ne lagati, istinu uvek pričati, ne nikada ne lagati. Može biti svak moćan i jak, može biti svak moćan i jak. Pa kaže, ovo je moj vreme, ovo je tvoje vreme, ovo je naše vreme, ovo je naše vreme, ovo je naše vreme, ovo je moje vreme, ovo je tvoje vreme, ovo je naše vreme. Stvarajmo raj na zemlji, stvarajmo raj na zemlji, stvarajmo raj na zemlji, stvarajmo raj na zemlji. Ovo je moje vreme, ovo je tvoje vreme, ovo je naše vreme, ovo je naše vreme. Stvarajmo raj na zemlji, stvarajmo raj na zemlji. Stvarajmo raj na zemlji, stvarajmo na raj na zemlji. Pa kaže, dobrota, dobrota, dobro, dobro, dobrota, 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 uvek čini dobro tu, dobro tu, dobro tu, uvek stvaraj dobro tu, dobro tu, dobro tu. Uvek čini dobro tu, dobro tu, dobro tu, uvek stvaraj dobro tu, dobro tu, dobro tu, uvek stvaraj dobro tu, uvek čini dobro tu, uvek stvaraj dobro tu, uvek čini dobro tu. Pa kaže, to je bilo, to je bilo nekoliko nomara sa albuma Sedam plemenitih veština, ljubav, dobrota, saosećanje, podrška, poštenje, iskrenost i radost. Hvala, hvala na gledanju, hvala na gledanju. Dragi čoveče, ženo, momče, devojče, dete, hvala na gledanju, hvala na slušanju, hvala na čitanju. Rozi koncerta, trajne sezone, očekuje neočekivano, YouTube kanal Mirko Ben TV. Sada nekoliko numera s albuma Energetika 7 dijamanata. Energetika 7 dijamanata. Spreman sam, spreman sam, spreman sam, menjati, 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 sebe, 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 na bolje, na bolje, na bolje. I cvet raste, i cvet raste, i on divno miriše, i on divno miriše. Spreman sam, spreman sam, spreman sam, menjati, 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 sebe, sebe, sebe. Na bolje, na bolje, na bolje, svaki dan, svaki dan, svaki dan, i cvet raste, i cvet raste, i on divno miriše, i on divno miriše. Pa kaže, I am ready to change myself, every day, every day, on better way, on better way, on better way, and flower grow up. Hey, and the flower grow up, and he smells so good, and he smells so good.
I am ready to change myself every day, on better way, on better way, on better way. Oh, and flower grow up, hey, and flower grow up, and he smells so good, and he smells so good, because merio sam reči, metro sa nebesa, hvalio ljude, merio sam reči, metrom sa nebesa i pričao svima za sva tvoja čudesa što prelepo stoje na livadi cveća da nam radost bude sve veće i veće. Merio sam reči metrom sa nebesa, hvalio ljude, merio sam reči metrom sa nebesa i pričao svima za sva tvoja čudesa što predivno stoje na livadi cveća da nam radost bude sve veća i veća. Ono se čuje moje truba, hej, ono se čuje moje truba, ono se čuje moje truba, ono se čuje moje truba, kad se grmi cijeli svet je sluša, kad se grmi cijeli svet je sluša, kad se grmi cijeli svet je sluša, svira na široko, na visoko, na daleko, svira na duboko, na levelo, na široko, svira na široko, na visoko, na daleko, svira na duboko, na debelo, na široko. Ono se čuje moja truba, divan ovaj dan, lepe ovaj dan, divan ovaj dan, lepe ovaj dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, lepi ovaj dan, lepi svaki dan, lepi ovaj dan, divan svaki dan, divan ovaj dan, lepi svaki dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, lepi ovaj dan, lepi svaki dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, lepi ovaj dan, lepi svaki dan, lepi ovaj dan, lepi svaki dan. Evi, sve što radim, radim najbolje, sve radim, ja radim najbolje. Sve što radim, radim najbolje, sve što radim, radim najbolje. Everything what I do best. Everything what I do best. Everything I do best. Everything what I do best. Everything what to do, I do best. Everything I do best. Hvala. Ja živim, ja živim, ja živim, ja dišem, ja dišem, ja dišem, ja pevam, ja pevam, ja pevam, ja se radujem, ja se radujem, ja se radujem, ja se smijem, ja se smijem, ja se smijem, ja slikam, ja slikam, ja slikam, ja pevam, ja pevam, ja pevam, ja slikam, ja slikam, ja slikam, ja snimam, ja snimam, ja snimam, ja pešem, ja pišem, ja pišem, ja pišem, ja plešem, ja plešem, ja plešem, ja uživam, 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 ja uživam. Da li me poznaješ, opet sam ti se vratio, s neba dug sam put moram plovio, pustinju sam iza sebe ostavio, zvezde su me kad ti bi volile, da cijeli put su mi svetlile. Da li me poznaješ, da li me poznaješ, opet sam ti se vratio, dug sam put s neba moram plovio, pustinju sam iza sebe ostavio, zvezde su me kad ti povodile, celi put su mi svetlile. Da li me poznaješ ti? Objasni mi početak, objasni mi početak, objasni mi početak, objasni mi sada ti, kako biste reke teku, kako sjenama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice, kako biste reke teku, kako sjenama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice, kako biste reke teku, kako sjenama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice.
Lep je dan, lep je dan, lep je dan, ja sam uvek nasmejan. Lep je dan, lep je dan, lep je dan, suncem osunčan. Lep je dan, lep je dan, lep je dan, ja sam srećno radostan. Lep je dan, lep je dan, lep je dan, kišom okvašen. Lep je dan, lep je dan, lep je dan, ja sam uvek nasmejan. Lep je dan, lep je dan, lep je dan, ja sam srećno radostan. Pogledaj vreme, sve divno je, pogledaj vreme, sve lepo je. Pogledaj vreme, sve divno je, pogledaj vreme, sve lepo je. Cvrčkovi su svirali, celi dan su i zabavili. I tada je pala noć, oni su morali na dalege pute poći. Svrčkovi su svirali, celi dan su i se zabavili. I tada je pala noć, oni su morali na daleko pute poć. Ovo je moj stan, ovo je moj stan, ovo je moj stan, ovo je moj stan, ovo je moj stan. Ja imam stan, ja imam stan, ovo je moj stan, ja imam stan, ovo je moj stan, ja imam stan, ja imam stan, ovo je moj stan. Sveti boli mesto, sveti boli mesto, sveti boli mesto, sveti boli mesto. Putem put misliš, šaljem sam zdravlje, putem put misliš, šaljem ljubav, putem put misli, šaljem šaljem radost, putem put misli, šaljem šaljem sreću, ovo je moj stan, ja imam stan, ja imam stan, ovo je moj stan. Svet je bolje mesto, svet je bolje mesto, svet je bolje mesto, svet je bolje mesto. I nekoliko numera, tačnije ceo album Energetika, sedam srdaca srca. Divan dan, wonderful day. Divan dan je svanu, sunce sija me. Divne ptice cvrhuću, divno cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Divan dan je svanu, sunce sija me. Divne ptice cvrhuću, divno cveće miriše. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Ja sam sretan čovjek, hej, ja sam sretan čovjek, hej. Pa kaže, dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovjek, hej, ja sam sretan čovjek. Pa kaže, wonderful day, come to me, sunshine on me. Wonderful bird, sing a song, wonderful flowers, smelling good, I'm happy, man. Hey, I'm happy, man. Hey, wonderful days, sunny days, sunny days, wonderful, sunny days, wonderful, wonderful days, sunny days. I'm happy, man. Hey, I'm happy, man. Hey, покажи. All is good, all is good, all is good, everything is nice, everything is fine, everything is nice, all is good, all is good. All is good. Sve je dobro, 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 sve je dobro. I kad kiša pada, i kad sije sunce, i kad sunce sija, i kad pada kiša. Cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Sve je dobro, sve je dobro. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro. Kad kišne kapi padnu na tle. When rain drops falling on the land. Kad kišne kapi padnu na tlo, hej, ono mokre zemljište, zaboliju se pšenice i što veći rod pšenice. Kad kišne kapi padnu na tlo, hej, ono mokre zemljište, zaboljuju sve pšenice, što već rod pšenice. Kad jutrom sunce osvane, ono dozove pčelice, da svoj pole nakupi i od toga naprave ukusni med. Kad jutrom sunce osvane, ono dozove pčelice, da svoj pole nakupi i od toga naprave ukusni med. One day I won't be alone. Jednog dana neću biti sam, jednog dana neću biti sam, ti ćeš meni doći kao sam.
Ti ćeš meni doći kao san, voleću te, onda se sa svim, voleću te, onda se sa svim, jer to je u životu sve što želim, jer je to u životu sve što želim, ruke će mi biti vešti plam, tada ću ljubav da ti dam, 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 tada ću ljubav da ti dam. Želja moja najveća, sunce moje jedino, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja, želim tvoje ruke dve, želim tvoje medne usne, želim tvoja oka dva, želim tvoje medne usne, brda reke, doline, visije i nizi, obale su večne dugi, obale su večne dugi, brda reke, doline, visije i nizi, obale su večne dugi. Obale su večne dug, kupio sam ribicu, nisam znao da je zlatna. Uveče kad pade mrak, kad pada noć, rečem ispunit ću ti tri želje. Prvo zaželih da postanem slavan i da me svi vole. Drugo zaželih neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Treća zaželih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, draga devojko. Ja mogu da ti pišem, ja mogu da ti sviram, ja mogu da te mazim, ja mogu da te pazim, ja mogu da te volim, ja mogu da te ljubim, ja mogu da te kažem, ja mogu, hoću da ti pevam, jako mi se sviđaš. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, draga devojko. Ja mogu da ti, ja hoću da ti pišem, ja hoću da ti pevam, ja hoću da ti sviram, ja hoću da ti kažem, ja hoću da te mazim, ja hoću da te pazim, ja hoću da ti kažem, ja hoću da ti pevam. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, ženo moja. Jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, jako mi se sviđaš, ženo moja. Ma lijep. Ljudi moji, da se čitali, da se jedan upitao sam, da se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, da li se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, i onda mu je neko rekao, on se silno oduševio, i onda mu je neko šapnuo, on se silno radostio. Ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, svako je svetu potreban, svako je svetu potreban. Ja gradim sve pred sobom, predomnom niču kuće, ja mogu kud god zaželim, moje misli su slobodne. Ja mogu da pričam danju, ja mogu da pevam danju, svi me pitaju zašto, svi me pitaju čemu. Ja se nadam svemu lepom u životu svome, ja se nadam svemu dobrom u životu svome, ja se nadam svemu divnom u životu svome, ja se nadam, nadam svemu, svemu lepom, lepom u životu svome, u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu dobrom, dobrom, u životu svome, u životu svome. Ja se nadam, nadam svemu, svemu divno, divno, u životu svome, u životu svome. Ljudi imaju glavu, ljudi imaju glavu, neka misle sam svojom glavom, neka misle sam svojom glavom, ljudi imaju oči. Ljudi imaju oči, neka vide samo svojim očima, neka vide samo svojim očima. Ljudi imaju uši, ljudi imaju uši, neka čuje samo svojim ušima, neka čuje samo svojim ušima. Ljudi imaju usta, neka pričaju samo svojim ustima, neka pričaju samo svojim rečima. Ljudi imaju srce, neka vole samo svojim srcem, neka vole samo svojim srcem. Ljudi imaju lice, neka im uvek čisto lice, neka im uvek čisto lice, neka im uvek čisto lice. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug.
O Gospode, dovedi ženu da zadovolji svoje potrebe i da srce mi po telu se sutade i nade se, sve su nade i nade se. O Gospode, da snage da imam decu, dve decaka i dve devojčice, da ih učim dobro svemu, da me po dobru zapamte, da me po dobru zapamte, neko je već ubacio oblak ljubavi među nas, ja sam se tome samo nadao, ja sam to očekivao, neko je već ubacio oblak miline među nas, ja sam samo to sanjao, ja sam se samo to me radovao. Uvek će biti svi sve, život svoj put će nastaviti, uvek će biti svi sve. Život svoj put će nastaviti u miru i tišini, njih dvojca su pričali, pričali, ne remeteći okolinu. You may call me bad eye, you may call me spring, you may call me head of hair, you may call me ring. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od vazduha, možeš me zvati prsten. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće. Možeš me zvati glava od vazduha, možeš me zvati zvono. Jednog dana pođem da ti dođem ja na oblaku belom u tvoj lepi stan. Jednog dana pođem da ti dođem ja na oblaku belom u tvoj lepi stan. U mom lepom stanu sunce sijace, u mom lepom stanu zatvoru da cviće. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš na da veseliš. U mom lepom stanu sunce sijace, u mom lepom stanu zatvoru da cviće. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš nas da veseliš. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepak. Pričao sam smelo i poljubio ti usta. Videh te na slavlju, bila si mi jako lepak. Pričao sam smelo i poljubio te usta. Sada te volim, volim, sada te ljubim, ljubim, sada te želim, želim. Sada si žena moja sva, sada te mazim, mazim. Sada te ja pazim, pazim, sada te ja volim, volim, sada si žena moja sva. Evo, ljudi ću poći za sebe, evo, ljudi ću poći za sebe. Reči mi klizan iz grlo podmazano, reči mi klizan iz grlo podmazano. Neka bude mi, neka bude ljubav, neka bude sreća, neka bude radost. Neka bude radost, neka bude mir, neka bude sreća, neka bude ljubav, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Car od brda, emperor from the hills and mountains. Ja mislio sam da si ti. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Što je došla sa mora, što je došla sa mora, koji beše tada mirno i priče si samo divne priče, o, a ja to nisam spavao. Jer reče da si sin čovečiji, život mi je otad mirni, mirni mi je život otad, a ti si ostao večito mlad, car brda, car od gora, car brda, car od gora, car brda, car od gora, kad dođem. Upali svetlo, ugasit mi nu, jer ja sam tvoj. I nikakve reči, i nikakve misli, ne mogu ti dočarati, ne mogu ti opisati, jer to se samo treba doživjeti, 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 jer to se samo treba doživjeti, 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 jer ja sam tvoj. Kad dišeš, oseti me, kad lompuješ, oseti me, kad se raduješ, oseti me, kad jedeš, oseti me, kada piješ, oseti me, jer ja sam tvoj, jer ja sam tvoj život. Kad 5 let. Kad dođe, to je bio život.
Boli, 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 boli me, boli me, boli me, boli me, boli me draga, boli me draga, boli me draga, budi mi snaga, boli me draga, budi mi snaga, lau, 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 lau mi, lau mi, lau mi, lau mi, lau mi, baby, lau mi, baby, lau mi, baby, be my strong. Lau mi, baby, be my strong, lau mi, baby, be my strong, ja sam u kući svojoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom obila i to bilo ne zaustavila, ja sam u stanu svom, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom obila i to bilo ne zaustavila. Radit ću samo najviše, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opila, opiše i milim gestom dozviše, radit ću samo najbolje. Gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozvaše, ja sam u stanu svom. Idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i toplo gnezdo savila i mantra. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj, svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj, svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Hvala na slušanju, hvala na čitanju, hvala na gledanju. Rozi koncerta, trajne sezone, očekujem neočekivani YouTube kanala Mirko Ben TV. Hvala, vidimo se.